Jedni na roštilju prirodu, drugi na protestu Beograda. Tako izgleda u našoj zemlji prvomajski urenak. Ovaj put, kažu sindikalci, razloga za slavlje nema. Dve sindikalne centrale, Savo samostalnih sindikata i UGS danas će iskazati nezadovoljstvo svim ovim što se dešava sa radništvom Srbije svih ovih godina, a posebno sada. Prevashodno misleći na radno zakonodavstvo koje se u protekloj deceniji, kad god je bilo, menjano, zapravo menjalo na štetu zaposlenih, tako kažu sindikalci. E, baš o radnicima danas, njihovim pravima nekad, buntu, danas i sad, i smislu 1. maja. Razgovaramo sa sociologom u studiju, sa nama je Žolt Lazar, inače profesor na Filozofskom fakultetu. Dobrodošli. Hvala lepo, dobro jutro. Jesu li radnici ti koji će danas da urene? Da, verovatno. Tradicionalno radnici su nekada imali svoj dignitet i svi oni koji se sećaju tih socijalističkih vremena znaju da su oni sa vrlo jednim izraženim ponosom slavili taj prvomajski praznik i naravno vrlo rado su izlazili vrlo rano ujutru. Ne naravno da bi roštiljali, nego zapravo da bi se okupljali i da bi iskazivali tu radničku solidarnost. Nažalost, to je sve se raspalo nove raspadom Jugoslavije. Da je taj sistem bio vrlo visoko ideologizovan pokazuje i činjenica da su se zapravo radnici u bivšoj Jugoslaviji razjedinili. Dakle, ništa od tog internacionalizma koji je nekada bio karakterističan za 19. vek. Postoje li sad neka obeležja? Koji su sada radnici? Naravno da postoje. Postoje, da kažem, klasno slojne kategorije koje se mogu identifikovati kao radnici, počev od običnih manuelnih nekvalifikovanih radnika, kako mi to kažemo, fizičkih radnika, pa do onih visoko kvalifikovanih i jednim delom i onih tehničara koji naravno obavljaju određena zanimanja, pre svega za mašinama. Dobro je da pričamo i o sindikatima, s obzirom to da će evo danas i otići da iskažu nezadovoljstvo u Beograd. Ko su sindikati sada, u stvari koja je njihova funkcija, a kakva je veza između sindikata i politike danas? Nažalost, nema one ključne veze. Nema veze između sindikalnih organizacija i političkih partija. Veze između sindikalnih lidera i određenih političkih krugova, naravno, postoje, one nikad nisu ni bile prekidane, ali ta veza u principu nije dobra, jer ta veza je ona koja omogućava i potencijalnu manipulaciju sindikatima, pa prema tome i radnicima. Radnici su toga očigledno svesni, ali oni još uvek nemaju strategiju kojom mogu ozbiljnije da utiču na politiku i na vlast. Najbolji, da kažem, primereniji način je, naravno, ako određene političke partije zastupaju interese sindikata, što je u istoriji radničkog pokreta bilo poznato. A šta je sa onim na papiru što se tiče sindikata i njihova funkcionisanja nekad i sad? U suštini tu nema velikih izmena koliko u praksi. Da, ima. Ima izmena, naravno. Položaj Saveza sindikata u bivšoj socijalističkoj Jugoslaviji je bio drugačiji. On je bio ustavom definisan i sindikat je zapravo ta velika sindikalna organizacija na raznim nivoima teritorijalnog organizovanja je bila deo političkog sistema. Danas je situacija drugačija. Danas sindikati moraju zapravo da ponovo rade sve ono što su nekada radili maltene sindikati u 19. veku, odnosno radnički pokret u 19. veku, da se ponovo izbore za neki svoj osnovni status. No, da ne grešimo, treba reći da određene sindikalne organizacije, pre svega Savez samostalnih sindikata Srbije i Sindikat nezavisnost u određenoj meri, imaju određene potencijale kojima mogu da zaštite tu i tamo neke pojedinačne slučajeve, neke grupne slučajeve i tako dalje, ali generalno radništvo ne mogu da zaštite. Hvala bi samo i ovo dobro komentarišete u odnosu na sindikati tu priču. Oni danas odlaze u Beograd, nezadovoljni zbog mnogo čega, ali najviše zbog zakonodavstva. Jel biste vi mogli da prokomentarišete u tom smislu da li su zakoni u dovoljnoj meri, da li štite prava radnika? Zakoni posle demokratskih promjena u ovoj državi sve manje štite prava radnika, međutim formalno zakoni su i 90-ih štitili prava radnika, pa radnici od toga nisu imali nikakve koristi, je država bila pod sankcijama, bio ekonomski sunovrat, ratno okruženje i tako dalje. Znači, ovde nije reč o tome na koji način će sistem da pomogne radnicima, nego na koji način će radnici sami sebi da pomognu, a oni moraju to da urade vrlo efikasno, jer će zakoni sigurno biti diktirani logikom neoliberalnog korporativnog kapitalizma. Mi tu nemamo izbora, mi moramo da budemo kao država kredibilni, moramo da uvažimo
neke standarde i zahteve koje postavlja MMF i Svetska banka, ako hoćemo da privučemo kapital, da budemo deo ekonomskog sistema, šireg tržišta i tako dalje. Prema tome, ti subjekti, pre svega MMF i Svetska banka i neke druge međunarodne asocijacije, će zapravo diktirati položaj radnika i kod nas. Nama je dobro što ste vi ovde kao mali čas, kratak čas istorije i sociologije i dobro je onda da čujemo od vas, jer onako kroz maglu se sećamo šta je u stvari osnova, šta je prvobitna ideja. Pa šta se desilo to u 19. veku tako važno što ja mislim da smo zaboravili? Kako ko? Da. 1. maj se zapravo slavi kao dan sećanja na žrtve jako velikog štrajka koji je izbio 1886. godine u Čikagu. Neprekidno, on je počeo, bio iniciran baš 1. maja, ali zapravo ti sukobi koji su odneli dosta žrtava su se produžili na 2., 3. i 4. maj. Više desetina hiljada ljudi, odnosno radnika je neprekidno i njihovih porodica bilo na ulicama u Čikagu, ali naravno i u drugim mestima Amerike, samo što je ovde bilo najmasovnije. A u jednom trenutku je čak bilo, procenjuje se, danas istoričari procenjuju do 250.000 ljudi, odnosno radnika na ulicama Čikaga, što je zaista ogroman broj. Usećanje na žrtve koje su tada pale, ustanovljena druga internacionala je 1889. godine dala predlog da se taj dan slavi kao Međunarodni dan radnika i radničkog pokreta i to je 1891. godine i postalo zvanično, zaživelo je. A šta je sad ostalo te prvobitne ideje? Kako da vam kažem, verovatno je malo ostalo, zato što smo mi nekako, recimo u evo na ovim prostorima gde je nekada vladao socijalizam, pomalo, da kažem, nekritički sada odbacili sve ono što je bilo dobro i što su bile dobre ideje socijalističkog pokreta, radničkog pokreta i tako dalje, pa čak i određene segmente, određene teorije koje su recimo u vezi sa Marksom i marksizmom. Ne treba to sve naravno odbacivati, ima tu mnogo toga još uvek valjanog, recimo ideja društvene jednakosti, samo nju da spomenem, koja zagovara princip pravednijeg društva na bazi preraspodele resursa. Znači, tu bi, šta znači preraspodela resursa? To znači, recimo, da nas ne bi bilo toliko siromašnih u Srbiji, kada bi ti resursi bili pravilno raspoređeni. Kao u osnovi ideja odlična. To je socijalistička ideja, to je odlična ideja, samo je, nažalost, ona bila kompromitovana praksom socijalističkih država i pre svega totalitarno-komunističkog režima u SSSR-u. Da, prvo sve prihvatimo jako masovno, onda tako i odbacimo na isti način. Ovako kako sad slavimo uz roštilj i piće, od kad je ta tradicija? Pa ta tradicija je zapravo tradicija od kada je 1. maj proglašen praznikom, međutim parade su zapravo bile obeležje 1. maja dosta dugo. Vrlo interesantno, verovatno većina naših gledalaca ne zna da je recimo i Hitler ustanovio 1. maj kao državni praznik kad je došao na vlast. Ali on se uglavnom slavio prvomajskim paradama. Međutim, tu negde kada počinje da zaživljava taj sistem potrošačkog društva, čak i u bivšoj Jugoslaviji od 60. godina pa nadalje, onda se sve više ljudi okreću tom, da kažem, delu slavljenja, a manje tom nekom simboličkom uranku. Zaboravili smo to, mislimo da je radnik u Srbiji sada dobro, a nije. Mislimo kao oni su se borili u 19. veku, bilo im je loše, sad je nama bolje, nije nam tako. Nije, nažalost, mi ćemo izgleda morati mnogo toga i to vrlo brzo da ponovimo što se desilo u 19. veku sa radničkim pokretom. Hvala mnogo što ste odvojili vreme i došli evo 1. maja kod nas u gostu. Hvala i vama.